kao što ima narode, selo Turijan. Nema bome ni evropska cijela unija. Ne divanim na pamet, kažem vam u lice, ima čega poznatijeg od turinske brice. Ima čega poznatijeg, prijatelju, pa šta ti je? Pa tu ti se oštre brice ljudi prave kobasice. Ja znam, ja sve to dobro, ali se malo šalim. Aj, volim da se ovako da te nane palim. Eto, sad ću me prekino. Jo, te prekino. Znam, nisam stao. Ček malo. Brica u Turinca, istina je živa. Za dva prsta viri iz flaše od piva. Kobasici jada poznata je svima, kobasica na sve strane koliko hoćeš ima. Od redovih pa do one baš za Girisa, ako neko ne veruje neka vidi sam. Pa dobro je, ali ima tu još što god da se kaže. Pa nije baš da mogo biti kraj pesme. Kako je sve počelo, malo koji zna, ima tome 30 i kusur godina. Sigurno vas zanima šta te ne znati. Par reči može se ispripovedati. Zimsko veče Turija, grupa prijatelja, malo vina, kobasice i puno veselja. Zadirkuju jedan drugom preko čašice. Koji od njih pravi najbolje kobasice? Na posledku od sve šale formirali žiri. I od tog trenutka priča kreće da se širi. Kobasicijada, kako bi vam rekao, sada je čuvena i to nadaleko. Kobasicijada poznata je svima, kobasica na sve strane koliko hoćeš ima. Od redovnih pa do one baš za Girisa, ako neko ne veruje neka vidi sam. Hey!